Da li ste se zapitali nekada kako izgleda for you page osobe koja ima milion pratioca? Ja jesam. Znači, evo ljudi, ja imam milion pratioca, dostigao sam, pa ne znam, pre možda 3 meseca i rastemo kako treba, znači veoma sam zadovoljan podrškom, hvala svima. Ali kad sam bio manji influencer ili kad sam tek počinjao da snimam, zanimalo me kako od poznatih ličnosti ili ličnosti koji imaju baš puno pratioca izgleda TikTok for you page, šta oni gledaju, šta rade u slobodno vreme. I onda eto malo prošlo vremena i eto da kažem, dostigao sam neki level, mislim milion pratioca na TikToku, nije nemoguće, nije nešto wow, ali ono, kad neko ima, ja uvek kažem bravo i pohvalim, jer treba malo se iscimaš. Ja uvek kažem da YouTube kao mreža stabilnije i bolje od TikToka, ali da se ne lažemo, na TikToku mnogo više provedemo svi vremena, ono, scrollamo po 2 sata, vreme ovako ode. Vi obavezno ostavite like na ovo video, a mi krećemo da vidimo šta meni izlazi na For You page. Da potvrdimo gradivo, Opel kao bolji od Volkswagena, BMW bolji od Audija. Pa dobro, uzmi bato Opela i svake druge nedelje ćeš pići kod majstra. Znači, sprdnica, ja sam uvijek više za Volkswagena, e sad da li volim više BMW ili Audi, za naše puteve i naše prostore, po meni Audi, da živimo u Nemačkoj ili da je naša infrastruktura države kao u Nemačkoj, onda BMW, tamo su putovi, kidalica, ono, lomi. Ali, da kažemo, Volkswagen mi je bolje od Opela. No hate za Opel, imam par prijatelja koji imaju jako lepo Opela, sređuju ih i ono, fenomenalno. Eto. Ja od vas, muškarac, tražim da budete vitezom. Tako je, treba biti vitez, a ne da gledate dupeta sise na TikToku. Trebate biti vitez. Otac Predrag Popović, veoma mudar čovjek i treba ga pratiti. Dobre, copyright, uskoro, znači, eto, meni izlaze neki klaviri ljudi, kao što vidite. Na čiji koncert ne biste išli ni da vam nude free karte? Krankšvester. Zašto? Imam mi dojam ko... Dobre, ja kao razumijem se, ne znam šta je rekao. Krankšvester. Obred, iskreno, izvadio bi krunicu iz džepa. Ovaj bate izgleda kao oni iz filmova iz Britanije, znači britanski lik, fazon vreme događaja 1880 neka, brate, onako one frizurice. Ziverta i playback artija. Dobre, ne znam ni ko su, ne znam šta pričaju. Ne znam! Frank, vi dobro moj. E, vidiš? Jel vidiš? Jel vidiš što ne gledam for you? Jel vidiš šta da... Ljudi, meni je ovo ogroman ekran, znači vi sad ne vidite kao preko telefona, ali ovo je ogromno. Već je kao mojih 5 glava ekran, znači ovoliki je. Vidite, moja glava je ovolika. A ekran je ovoliki, druže, ja se uplašim. Ili kad sam blej na telefonu u krevet i ovako gledam, približim u oči, druže, kad mi to, znaš koliko puta se iscijam. Koliko ti traja najduži odnos? Ovi kad mi izađu, poželim nekad da umrem. Slušajte ovo. Skoro godinu dana. Šta je radio? Šta je rekao? Koliko ti traja najduži odnos? Najduži odnos? Skoro godinu dana. Ona pita koliko je najduže trajao seks, znači vođenje ljubavi. I on je rekao godinu dana. I sad stvarno ima klinci koji se lože na to i oni poveruju to. E neki, bata dogging se zove, kaže 2 sata. 2 sata kopanja rudnika ovog u nosu. Nisam mislila na taj odnos. Aha, on je mislio na taj odnos, znači on je ipak okej, ali ona naravno da nije mislila na taj odnos, ona je perverzna. A, pola sata možda. Okej, prihvatljivo. Pa dobro, dobro vreme, nema šta. Zaprtite na Instagramu za više. To je kraj videa. Jedno pitanje i šta je kraj videa. I ovo ima 13.000 lajkova. Čekaj da im komentare, ako te interesuje, hajde da probam, ali ovi napaljeni muškarci, ja ne razumem, nemojte biti beta muška, nemojte biti napaljeni, znači... Mislite, ko bi pobedio? 3 profesionalna futbalera ili tim od 100 dečaka? Pobedili su futbaleri, eto. Ovaj lik mi je nač, zato što uzme tako, skrati vreme, uštiću do 1 minut i 16 sekundi i odat ćemo na profile pogledati. Uzme tako reaguje na ljude koji pričaju story time od 20 minuta, bukvalo, ono, smorite se. I ono, bukvalo vam kaže šta se desilo i napiše koliko ste vremena vašeg života uštedili, znači mnogo respekt lik. Tvari koji će vam pomoći da bukvalno... Kaže da treba imati rutinu, neki hobi i ne mariti za nebitne stvari u životu, eto. Ušt... 5 minuta, 4 minute i 54 sekunde mi ovaj lik uštede, mora follow, znači respekt. Slavila 18. rođendan zato što su nas... Zrisala i klub za proslavu rođendana nekoliko mjeseci unapred. Ou, koliko priča, koliko smo uštedili vremena. Eto. 10 minuta sam uštedeo zbog ovog lika sada.
Znači, ovaj lik je GG. Znači, ova riba 10 minuta pričala, a mogla da skrati u 15 sekundi, kao što je on rekao. E, respekt, razumete? Znači, ima influenceri koji mogu da naprave video da bude kratak, zanimljiv, kao što, na primjer, radi MrBeast, strani youtuber, ali ima tako koji odugovlače. Zašto vaš dečko treba da ima najbolju drugaricu? Ništa nije rekla, sve vreme se oblači, tako da zaključite sami. Eto. Tata reaguje na sina koji je postao trans. Ko ne zna što je trans, to je bukvalno ako je neko muškarac i postane žena. Znači ono, promeni pol ili žena postane muškarac. Bukvalno sam vidio da likovi odu operišu, znači i seku pišu. Ja se nađem sada i bukvalno imaju ono što i devojčici imaju. Au, što vi tapšu? Aha, kao hrabrost, okej, okay, kao, okej, okay, okej, okay, razumijem. Au, vidi se da je boli. Čala te boli. Brate, ovo je muško, ja ne mogu da verujem, ovo je muško, gledaj se jako žensko izgleda i oblači se. Ali ovo vidi se da je u faci muško. Ja ne znam, ja kad bi vidio ovo na ulici, ja bi sigurno bio rekao da je ovo muško. Ne mogu da pomisli da je žensko. Au, vidi se da mu je teško, reći. Thinking and feeling right now, Gary. Voditelj ga pitao šta misli, kako se osjeća trenutno. Mark, bad. Mnogo je povređen, kaže. Really bad. Au, brate, kako ne? Nema ko da nastavi ono porodicu. What do you have to say? Why? Pitao ga šta imaš da kažeš, ovaj Čale ga pitao sina zašto. I just want you to know that you didn't do anything wrong. Ou, brate, ne mogu ja ovo, znači ovo mi je heavy, brate. Ja i drugar smo izjebali drugarice u pizduraču tokom... E, vidite šta meni iskače. I onda se vi pitate šta iskače. Ovo treba, ovo treba reportovati. Opet si u kući! Pa ja ne mogu, fuj, dokle će više mizoginija i seksizam da se smatraju super marketing idejom. Nesporazumi se rešavaju komunikacijom i pravilnom podelom posla, ne prozorima. Ali, prijateljice Daco, samo otiđi i pogledaj Marijev klip i sve će ti biti jasno. Sada ja ne bi se nastavljao, ovo je čista sprnjica. Kao što je Marija Beo rekao, one dve ribe što glume one likove u kolima. Kako radimo više mesta? A ovo kao sprdanje likova je u redu, a malo sprnjica ovdje je kao nije u redu. Stvarno ne razumijem, mislim, nemojte me pogrešno shvatiti, meni je u redu ova sprdnica, ovo za auto, a meni je u redu i ovo, mislim, ne vidim ništa loše da je sprdnica. Naravno da je tu bila misa da se prozivaju žene, da se isproziva ženski pol, naravno treba da se reaguje, da se stane u odbranu, da se podrži, ali ovo je čista sprdnica. Većina ovih devojka znaju da je to sprdnica, ali namjerno govore da je to mizogenično ovo ono, da bi dobili pregleda. To je meni jako jadno, ali dobro, ne kažem za ovu devojku sada, ali generalno ostale influencerke. Ljudi, tako mi često izađu Čali, muđini, stari klipovi, isječci, ono dođe mi da gleda, znači, nevjerojatno. Koliko je naplatilo oko Sokolovu nišu od parkiranja u 2020? Koliko je naplatilo? Okej, okay, koliko? Sokolovo oko je u periodu... Sokolovo, okolovo. ...do jula prošle godine je pokupilo više od 53,7 miliona dinara. Molim? Većina tog novca fake su slikali, znači auto je bio možda 15 sekundi parkiran, znači to je bezobrazluk. Bukvalno sam stao u Beogradu, ja sam iz Novog Sada okoline, otišao sam do Beograda, stao sam na 15 sekundi samo da pokupim sa trafike nešto, ali nisam ja, drugar je izašao, ja sam stajao, znači, ali nikom nisam, bukvalno da je trotoar bio, onako mogu sam pomerim, nikom nisam smetao. 15 sekundi, mjesec dana posle meni stiže čestitka na kuću adresu, pam, plati 2000, nije puno, ali opet se to nakupi, za što, za 15 sekundi, pa nije da sam kao neki balvan i neki ono nakurčan lik uzo parkirao auto na sve ceste da sam blokirao saobraćaj. Kazat ću vam kako izgleda jedan moj leg day u teretani. Prvo se malo... U fazonu 99% ljudi koji gleda, čak i ja, evo, nijedan nije. Leg day, ali svi gledaju u dupe. Mislim, mogla leg day da napravi od napred, razumete, da snimi od napred. Sad će svi, ali ne može, vežba mora da se pokaže od pozadi. Znam, okej, okay, ali može od napred nekog drugog ugla, malo bolje. Da se zagrijem. E, mogli iz ovog ugla, ovo nije loše, iako se tu vidi guze isto, nije loše, ali mogli još od napred. E, a primar ovako, ovo je respekt. Što mora ovo? A što nije napred, razumete? Gluten će da se bolje pokaže od pozadje da bi devojke razumele. Prijatelju, može jedan napred. A respekt za devojku, nek trenira samo, bolje to nego da puši cigare, da pije alkohol, da se drogira. Respekt za devojku, samo sam rekao da može tu da ne bude prikazivanje guze samo, nego može iz drugih kadrova. Ali okej, okay, razumem, sve cool. Ovo je, brat, igra Valorant na džojstiku. Šta ja vidim? A pogledajte ovo monitor, ovaj monitor sam ja imao u 2012. godini. 12. sam već kupio bolje, znači ovo je 2010. i dole, brat. Predator je jurio dve maloljetne devojčice u zgradi, roditelji oprez. Au, šta je ovo? Okej, okay, blurovani fac, dve devojčice, okej. Okay. Okej, okay, neki lik.
What the f*** vid stvarno što ih gleda deći da idu. Gle lika. Gle likusa. Šta radi, brati? Pogledaj ga, pleš u mestu. Čuvajte se, deco, ljudi, znači, čuvajte se, molim vas, ono. Ja ga, brat, Goldenito. A veš, on kaže, stinja, ga iskoristio, kada je on tebi iskoristio. I moje buko, da. Hoću da tu još malo. Da ne tu bivaš! Brat, Goldenito, vidi. Ovo ga smaraju, brate, a mogu mu sve ogovoriti da ne stima. Gle, prate ga u kafiću, ono moguće. Mislim, ono uvati i mene često kad blejemo Golde i ja. Još se sliko, respekt za Golde, brate, ali što ga vijaju po ceo dan, ono. Ova Dani nije loša devojka. Loša, kao ja nju znam uživo, pa kao nije loša. U smislu, lepa. Viš gdje ti bravo stoji? Viš gdje ti bravo stoji? Jo, pogledajte ljudi. Pa kako si to montirao? Kako si ti to montirao? Nisam za kumšu. Brat, stavio da izutra ova ručka, da se otvara komšije, da otvaraju, zatvaraju. Pov, previše si stiljiv da kupiš kondome. Okej. Lažeš, lik je, kontroliše i priča preko telefona. Otišao je kolima, znači na daljinsko upravljanje, stavio je telefon da priča na speaker, da plati kondome. Jer ga je sramota, da ode sam uživo. Alo. Nevjerovatno šta ljudi rade, brate. Ako si muškarčina, bre, idi kupi, zaštiti se i to je to. Spomini! Pa što ih cale to kurniša u mozak? Ne razumijem što ih kurniša, okej. Okay. Imala sam seks sa svojim bivšim. Što vas kod žena najviše živcira? Pa kod žena mi ne živcira ništa. Respekt. Okej, okay, nisam očekio ovaj dvoj. Muško treba da radi dan i noć za svoju familiju, jer ti si temelj kuće, da žena... Slažem se, ali onda ti treba da se poštoš ako si temelj kuće i ako crnčiš, te radiš. Ako radiš punom parom i trudiš se, treba te poštoš. Žena radi, muž vidi, tramvaj, auto... Nije, loša. Kao i on je ženska vozi. Donekle u pravu. Ko peva? Druže, ima ih 70! Šta treba da gledam pojedinačno, svi otvaraju usta. Gde je ovo znam? Nakon pola sata čišćenja, uspio sam da skinem metar snega. Savjet za sve vas koji imate kola. Vicu ima kola, budži kola, Vicu mnogo zna o kolima. Kad imate oko led, uzmite lavor od kuće. Ako živite, ja živim u stanu, meni nije problem. Ako stanu u kući, uzmite lavor ili šerpu neku. Stavite vrelu vodu, dođete ispred kuće i lepo prolijete tu vodu na ovo što se smrzlo i odmah će se odmrznuti. Ja na šoferku to prospem i lepo mi vidljivo se bude. A ne da ribam, da grebem foliju, da grebem staklo. Zahvatim se. Eto, daje se medijski prostor. Pa pogledajte. Kako da ustanem? Umjesto da se daje medijski prostor, se priča o Bogu, da se neke humanitarne stvari rade, neki ljudi, vredni ljudi, pametni ljudi da izađu, eto sad zadnjice, sise se, strašno. Ništa, ja nemam protiv ni ove devojke, ni svih devojaka, ali mnogo se koncentriše medijski prostor na loše stvari. Mislim, ja razumijem, zadnjice, sise, dupe, to ima pregleda, ali to je loša vrednost za omladine i na sve kao narod. Sinoć sam prvi put u životu bio u striptease klub. Eto, listam for you i bata koji bi išao u striptease klub mi izaći. Gdje mi je najveći šarci, germoni? Mislim, ali kuca mu dodaje alat. Respekt. Najluđe mjesto gdje si imao odnose. To je bilo kod Kale Magdana, negdje iza, u parku. Zeli su me komarci, vrati. Zeli su joj komarci. 3 sata sam se poslije samo češljao. Ovo je batac treba kod Peranovići dođe. Pa koliko je trajalo? Pa jedno 5 minuta jer nisam mogao da izdržim. Hvala vam što ste gledali ovaj video, nadam se da ste uživali, ako jeste da ostavite like. Veliki pozdrav za sve ljude koji su se joinovali na join dugme pored subscribe-a. Hvala vam puno što me podržavate. Također ako želite da me podržate nekom donacijom, možete putem PayPala. Ja for you i TikTok neću gledati nekoliko dana da mi se mozak malo ono osveži i regeneriše stanice i ćeli u njemu, pošto će da izgori ako budem nazad da gledam ovaj kontent. Tako da, to je to. Mi se vidimo u sljedećem videu, a do tada imate ogroman pozdrav. Ćao!